Da mi ne živimo u ovom gradu, bilo bi nam verovatno smešno da autor saopštenja vladajuće stranke, ako Srpska napredna stranka uopšte jeste stranka, ne zna da se izbori za savete mesnih zajednica održavaju po odluci o mesnim zajednicama koju je donela ova nelegalna i nelegitimna skupština grada u martu prošle godine. Suština te odluke jeste da se spreče građani da na neposrednim izborima biraju i budu birani u nestranačke građanske organe mesne vlasti i savete mesnih zajednica. Tačnije, oni mogu da se kandiduju i mogu da glasaju, ali nemaju pravo da broje glasove i da vrše kontrolu rezultata. Šta uopšte u Evropi u 21. veku može da podstakne nekoga da donese ovakvo neustavno, nedemokratsko i anticivilizacijsko pravilo, i to za izbore koji čak nisu ni stranački? Odgovor je u poziciji koju lokalni uzurpatori vlasti imaju pred svojim velikim šefom, predsednikom svoje stranke, koji je istovremeno i predsednik države. Naime, njima je vlast obezbedio on nelegalno i nelegitimno. I on i oni su toga svesni. I on, veliki vođa, od njih očekuje rezultate i da opravdaju vlast koju im je, protivno volji građana, on poklonio. A oni to ne mogu. Jednostavno, oni su u ovom gradu strano telo. Prosto ih Šapčani neće, pa to ti je. E sad, kako onda šefu pokazati pobede i opravdati poverenje kada znaju da u fer i poštenoj utakmici ne mogu da postignu željeni rezultat? I evo rešenja. Doneće odluku po kojoj svi mogu da se kandiduju i da glasaju, a glasove će brojati oni. Samo je muka što je neko progovorio, pa ova činjenica može da stigne do velikog vođe, a onda džabe jednostranačke komisije, odluke i sila, vođa će videti rezultat. E, zato se oni i u ovom saopštenju prave naivni i nemušti i glume da ne znaju po kojim se to pravilima održavaju izbori i zašto se, o pobogu, građani ljute. A kad se sve ovo završi, a kraj je tu, onda će i oni koji su ovakvu neustavnu, nedemokratsku i anticivilizacijsku odluku doneli i oni koji su je izvršavali morati da odgovaraju za sprečavanje građana da ostvare svoje ustavom zagarantovano pravo da biraju i budu birani, kaže se u saopštenju grupe građana Opstanak.